Nepečena torta barbika sastojci 1, 2 slatke pavlake 200 gr šlaga prah šećer po želji 600 gr plazma keksa 2 paketa smrznutih malina, 600 gr šlag za dekoraciju priprema, izmisk sira se 1, 2 slatke pavlake i 200 gr šlaga. Spoji se sve u jednoj velikoj posudi, po želji se doda prah šećer, ja ne dodajem jer mi je dovoljno slatko. U to se umeša 600 gr plazma keksa, da bude čvrsto. Postepeno dodavajte i mešajte, ako treba manje ili više, ocenit ćete sami. Na kraju se u to doda 2 paketa smrznutih malina, otpustit će one posle, ne brinite, veoma brzo i lako. Ovakava smesa je sjajna za oblikovanje i pravljenje oblika, posebno dečijih torti, deca je obožavaju. Oblikovanu tortu staviti u frižider sat vremena, da se stegne pa izvaditi i dekorisati. Vratiti u frižider i pre serviranja izvaditi. Nepečenu tortu servirati hladnu. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.